pre svega hteo bih da se zahvalim svima koji su podržali ovaj projekat, jer ovim izaštićujemo, da kažem, i čuvamo našu tradiciju koja je u današnjem vremenu malo, da kažem, zapostavljena od i sveta, i muzika u današnjem vremenu dosta se razlikuje od naše tradicionalne. Ja sam svirao kaval u ovoj pesmi i da kažem da mi mnogo znači, pošto se time bavim već 10 godina, i ovim projektom smo prikazali, da kažem, i celu pesmu i njenu priču smo preneli, da kažem, i na video. Ja sam prošle godine snimao Medenu frulu, to je kompozicija inspirisana našom tradicijom našeg kraja, pa uskoro i drugi deo bi trebalo da bude gotov. Kasnije će pesma biti objavljena na našem YouTube kanalu Čuvari tradicije.